cijele. Ovo vam je najveće, ovo je centralni plastenik. Ovo imamo i tamo isto tako. Vladavine to katastrofu na. Jeste, a sad je brži kad sad pitni, sad nastane problem, ne pace. Koliko ovo nije radio? 40 godina? 40 godina, bravo, svaka čast. Pa ja pa znam, ja ceo grad sam obišao, ja znam tačno koliko nije radio. Preko ulice, 40 godina. Pa preko ove ulice sve je, što svi radiš. Od Tita se nije ništa radio, da se ne lažem. Da, da. Sve su, hvale se jako. Tada... Ali ja te, ja znam, ja sam obišao od Kača, Kovilja, sve, ja znam kad se radio, pre 40 godina sve. To što je urađeno, to je rađeno pre 40 godina. Da, sve i sve. Idem dalje da ja. Prijatno, hvala. Pa divan dan u Petrovaradinu. Divne posete i čovjek napuni baterije i bude još više oran da radi, da se bori za ovaj grad, za naš Novi Sad i za sve delove grada i za Petrovaradin koji je čak i stariji od samog grada Novog Sada. Susret sa veoma uspešnim ljudima, ali ljudima koji su to sve stvarali svojim rukama. Naravno je obilazak infrastrukturnih radova u Petrovaradinu i ovde naravno ovo je moja i ljubav privatno, ribolov i druženje sa drugarima iz udruženja Šaran. Gotovo 70 godina starog ribolovačkog udruženja, jednog od najstarijih i organizatora velikih, ne samo domaćih, nego i svetskih takmičenja u ribolovu. Ono što je najvažnije, videli ste i porodicu Pavlović, kako od dede do unuka praktično su svi uposleni, rade, imaju velike staklenike, proizvode divno cveće, prodaju, rade i za Novosadsko zelenilo ili Somborsko ili Mitrovačko, Subotičko, iz ne pogrešam, Inđija, snabdevaju mnoge opštine u Vojvodini. Porodica koja je praktično svojim rukama sve ono stvarala, ali i koristila i one subvencije koje država daje. Mogli ste se uveriti kako izgleda Bukovački potok koji smo uredili, odnosno Šajkaška iz budžeta grada Novog Sada uredila, potoka koji ovako kad se pogleda, delo je bezazleno, ali kada su velike atmosferske padavine, tekako je predstavljao problem brojnim stanarima koje se najmaju kući ili manje na toj trasi, odnosno na trasi tog potoka. Obišli smo i radove koje izvodi IKP Put u delu Petrovaradina, razgovaraju sa žiteljima. Za 8 godina, koliko sam na čelu grada, u Petrovaradin smo uložili 1,4 milijarde dinara. 4 milijarde ili 1,4 milijarde dinara u infrastrukturu, kanalizaciju, puteve, vodovodnu mrežu, podgrađe Petrovaradinske tvrđave, gotovo 500 milijuna dinara, u sportsku halu, u obnovu obe škole, i velike i male, male u Malinovoj ulici i velike, Jovan Dučić škola, i obdanište u Petrovaradinu, nadogradili, proširili, i svakako to nije kraj, da moramo još mnogo toga da radimo i nastavit ćemo da ulažemo. Danas podgrađe izgleda potpuno drugačije. Iako tu ne živi veliki deo žitelja Petrovaradina, ali mi smo podgrađe napravili, vodimo ga da bude jedan od najatraktivnijih turističkih delova grada. A ne samo grada, nego šire. Danas novi krovovi, ne samo nove fasade, nego novi krovovi, novi prozori. Veoma sam ponosan na to. To smo radili zajedno s podrškom predsednika i vlade, dobili pare. Dobili pare iz Republike za naš Novi Sad. To je čist plus za Novi Sad, to je čist plus za Petrovaradin. Ono što je dobra vest, mi smo završili sve i ove nedelje raspisujemo tender za prvi deo kanalizacije u Bukovačkom dolu. 54 milijuna dinara, 1,8 km. Prvi deo kanalizacije i to je dobra vest. To je deo Bukovački dol i Karagača će biti pokriveni. To je deo koji odavno decenijski vapi za kanalizacijom. I ostaje nam da se izborimo oko sadova, koji je najveći izazov. Mislim da ćemo imati gotov projekat i da idemo na Srbija 2025 da konkurišemo
za taj projekat. Mi u ovom trenutku imamo gotovih projekata u vrednosti od 2 milijarde za vodovod i kanalizaciju. Za grad Novi Sad. Samo za kanalizaciju, Adriana me ispravlja, samo za kanalizaciju od 2 milijarde dinara. Gotovi projekate i s tim ćemo ići da konkurišemo, probamo da obezbedimo što više para za Novi Sad i da rešavamo te probleme. Evo sam zadovoljan, hvala svim prijateljima, ljudima iz mesne zajednice, odbornicima iz Petrovaradina, ovim divnim ljudima iz udruženja, ribolovačkog udruženja Šara na gostoprimstvu. Upoznao sam i svetskog prvaka u lovu Soma Bućkom. Za mene je to čast. Imamo svetskog šampiona, možda to nekom i nije tako interesantno, meni je interesantno i uvek je... Znate šta, nije lako biti prvi u ulici u klikeranju. A kamoli biti prvi u svetu u bilo kom sportu, biti u ribolovu, da imate potpuno nepredvidive okolnosti uvek. Nije to akvarijum, to je reka koja je nepredvidiva. Pobeđivo je čovjek i na Dunavu i na Tisi, na velikim rekama, na velikim evropskim rekama. Evo da divan dan, ja sam zadovoljan i lepe vesti, kažem, za Petrovaradin. Imamo mnogo projekata i nećemo stati da ulažemo u Petrovaradin, imamo još mnogo toga da uradimo. Pre svega da radimo na infrastrukturi putnoj i kanalizacionoj mreži u onim delovima koji su interesantni. Vidimo da je Pobeda dobila novog vlasnika, da se sprema velika investicija u Pobedi. To je dobra vest isto za Petrovaradin, za ceo Novi Sad. Velika investicija nova u Novom Sadu, privatna je vest. 100.000 kvadrata vam se gradi nova hala u Petrovaradinu. To je veće od promenade površinske. Samo da doživite koja je to veličina hale. To su sve dobre vesti za Novi Sad. To treba da nas raduje. I raduje nas ovo što vidimo da se radi brza pruga Beograd-Novi Sad. Kad smo dolazili, prošli smo pored buduće pruge. To je super vest i vidi se prelepi Žeželj most odavde. A onda nam ostaje ove finese da vidimo kako ćemo da uradimo obilaznicu, da ljudi mogu da dolaze do ovaj deo grada, da ga još više čuvamo, da čuvamo ovaj ekosistem ovde. I da ljudi uživaju Dunavu. Dunav je naše more. Mi moramo čuvamo Dunav. Stvarno apelujem da sve ljude čuvamo Dunav, da ne bacamo smeće i otpada, da ne ubijamo ribu nepotrebno, da se odnosimo prema tome kao nešto što smo pozajmili od naših potomaka, treba da im vratimo to. Od nas zavisi kako će biti. Ne da slušamo priče kako u Mađarskoj Tisa neuporedivo bogatija sa ribom, zato što su Mađari mnogo posvećeniji da čuvaju svoje prirodne bogatstva. A ta prirodna bogatstva nije samo pitanje uživanja nečeg, nego je pitanje i ekonomskih resursa. Jer vi možete da dovlačite mnogo turista, da budete još atraktivniji, da li vam ljudi budu zadovoljni, provode vreme na Dunavu, u našem gradu, na našoj reci. I to je ono što želimo da vidimo. I posle da idu na dobre čarde i da se posluže dobrim vinima i dobroj kuhinji naše. Eto, to je sve što mogu kažem. 1,400 milijuna dinara smo uložili u Petrovaradin i nestajemo. Nestajemo i znamo da nije dovoljno. Ali je neuporedivo više nego što je bilo ikada urađeno. Za 8 godina. Kamo sreće da je neko i prethodnih 8 godina ili 18 godina tako radio, nama bi danas bilo mnogo lakše. I bavili bi se danas da radimo neke sitnije, finije stvari nego da rešavamo te krupne stvari. Ja bih ovdje uredimo i onaj deo poteza šetališta iza Pobede, to je predivna uz Dunav. Deo, nažalost, tu ljudi neki bace otpad i prave deponi. Kad sam išao Bukovački do, video sam na privatnim parcelama neko baca otpad, deponiju, prave... Ne mogu da razumem to uopšte, da ne možemo da imamo tu kulturu, da ne odlažemo smeće gde god mislimo. Gde god vidimo neku livadu, mi mislimo da je to predviđeno za odnošenje otpada. To se ne radi, to ne smete nigde da radite. Nemoj pričamo kako u drugim državama, jer to ne bi smeli da radimo u drugim državama. A nažalost, ovde neko misli da sme to da radi. Ali nije poenta ni da kažnjamo ljude, ali očigledno ni da bez kazni ne vredi da ne vredi da uvedete neki red. Tako da apel stvarno da čuvamo ovu okolinu i pozivam sve Novosađane da obiđu sve delove grada. Novi Sad je mnogo lep grad. Treba da dođete ovde da uživate na Dunavu sa Petrovaradinske, sa srpske strane, da vidite šta imamo sve. Zaboravimo mi to, mi smo okrenuti svi nekom ritmu života koji nas nosi, vodi, ali treba da nađe svako 5 minuta nekog oduška i da dođe da vidi. I da upozna ove divne ljude, domaćine i da možda još više zavoli Dunav. A budem možda neki budući šampion u ribolovu. Oni pobedili, plovio je Soma.
Thank you.